Dobar dan, ja sam Mikica Đukanović, direktor kompanije Advant Beograd. Čast mi je zadovoljstvo da vam predstavim novi distributivni program koji zastupamo na srpskom tržištu. Naime, reč je o proizvodu španske kompanije AST, koji se zove Smart Data Safe i koji po mnogo čemu je jedinstven u svetu. Smart Data Safe je poslednja generacija uređaja za skladištenje podataka. Sa Smart Data Safe-om vaši podaci su bezbedni. On štiti vaše backupovane podatke od požara, poplava, krađa i urušavanja zgrada. Ovaj uređaj pruža najbrži povraćaj podataka. Posebno je dizajniran kako bi unutrašnja temperatura bila uvek ispod 25 stepeni Celzijusa. Sličnom tehnologijom koja su izrađene crne kutije u avionima, on spada u najbezbedniji IT uređaj današnjice. Da li je vaš posao spreman za nove pravne zahteve u pogledu zaštite podataka? Digitalni svet je jeftino rešenje za pomoć vašem poslovanju u skladu sa direktivom Evropske unije. Težak je preko 80 kg, danas inče širok i može stati u standardni IT rack. Prilagodljiv je i za veće organizacije. Vaša firma može biti pogođena u bilo koje vreme od požara, vandalizma, poplave i urušavanja zgrade. U slučaju bilo koje od ovih nesreća, digitalni svet će čuvati vaše podatke. On osigurava kontinuitet u poslovanju i obezbeđuje najbrži oporavak vaših podataka. Idealno za mala i srednja preduzeća, superiorno štiti podatke koristeći vrhunsku AST tehnologiju. Digitalni svet štiti najvredniju imovinu vaše kompanije, vaše podatke.